Zašto je potrebno da non stop postavljamo to pitanje zašto? Svi mi imamo neki san. Zapravo, da ne sanjamo o nečemu, ne bismo bili ljudi. Svako od nas sanja. Zašto? Kada sanjaš, to te pokreće. Pokreće te da san postane stvarnost i ti težiš ka tome. Ali realnost nas sprečava da sve teče glatko kao u snu. A najčešće ne ostvarimo svoje snove jer se nekoga ili nečega bojimo. Strah. Svako od nas ga ima. Svako od nas se boji. Zašto? Ljudski je imati strah. Još uvek nisam upoznao osobu koja se ne boji ničega. A taj strah nas putava u životu i često vodi ka porazu. Zašto? Ako ne veruješ u sebe i ako dozvoliš da te taj strah preuzme, počet ćeš veoma brzo da sumnjaš, da dovodiš u pitanje čak i ono u šta si siguran 100%. Bojiš se da pobediš, počinješ da sumnjaš, a onda je poraz neizbežan. Zašto? Ne čekaj savršen trenutak da se izboriš sa svojim sumnjama i strahom. Ne razmišljaj o porazu. Razmišljaj samo o tome kako ćeš da pobediš i šta ti je potrebno da bi pobedio. Pronađi svoju svrhu. Ako želiš da živiš život pun uspeha i sreće, moraš da pronađeš svoju svrhu. Zašto? Zato što ako ne znaš šta je tvoja svrha, šta te pokreće, šta te inspiriše i motiviše, onda nemaš razloga da unaprediš svoj život. Zašto bi unapredio svoj život ako nemaš razlog? Pronađi svoju svrhu. Postavi sebi pitanje zašto? Pronađi motivaciju, napravi sebi cilj i kreni ka njemu polako, ali vredno. Skupljaj hrabrost, jer je to nešto što se ne dobija preko noći, to se gradi. Niko se nije rodio hrabar, već je savladao svoje strahove i sumnje i postao hrabar vremenom. Skupljaj hrabrost malo po malo, biće teško, bićeš umoran, ali taj jedan ekstra korak napred kada misliš da ne možeš više je dovoljan da shvatiš da si mogao još bolje. Samo jedan mali korak i opet si probio granicu. To će i ostali da primete. Zašto? Zato što će prepoznati da si pronašao svoju svrhu, da imaš motivaciju i hrabrost, da si uporan, a takvima svi daju podršku. Čak i oni koji su te na početku sputavali ili jednostavno nisu verovali u tebe. Ubedi sve da si baš ti taj koji je zaslužio da pobedi. Ali samo zato što si zaslužio da pobediš, to ne znači da je pobeda tvoja. Pobedu moraš da uzmeš. Zašto? Sanjaj, pobedi strah, uči iz svojih poraza, pronađi svrhu, pronađi motivaciju, skupi hrabrost, istraj, a iz svega toga će doći podrška, vetar u leđa. A mi ti garantujemo Da ćeš na kraju puta pobediti! Ej, ljudi! Ovo čudo sam od uvek želeo da naučim da vozim, ali zaista. Da. Ali znate zašto nisam uspeo nikada da to uradim? Pa možda zato što mi je ponestala motivacija, možda je nikada nisam ni imao, ali i Dule i Celević će mi možda pomoći da nešto više saznam o tome. Kako da dođem do tog cilja? Boki, spremili smo sve detaljno, zapisali smo sve ovde, ne želimo ništa da zaboravimo. Zašto? Zato što je potrebno. Ljudi, kako ste? Zašto? Ne čujem vas! Dule, pitaj na tebe nešto. Zašto smo mi na hoverboardu? Imamo uopšte. Vidi koliko je ovo cool, čoveče, šta mogu da radim? Zašto? Pa, kako ti objasnim? Pa, Mega je cool. Hvataj! neka ga. Jel znate kako funkcioniše hoverboard? Hvala. Vratite se na mesto, ajde. Vratite se na mesto, vratite se na mesto. Sejte na mesta, ajmo, brzo. A ne znam, pa šta ti možeš da uradiš uopšte na tom hoverboardu? Gledaj sad ovo, gledaj šta mogu da uradim, gledaj ovo. Opa. Gledaj sad na drugu stranu, opa. Pa ti si baš stručnjak u tome, tu baš dobro to radiš. Pa gledaj, super meni ovo ide, ali tehnologija mi ovo omogućila. Pa sad ovo. Jel tehnologija otišla daleko? Ovaj hoverboard ima žiroskop. Jel znate šta je žiroskop? Okej, jel znate šta je laserski žiroskop? E pa ne znam ni ja, ali znam nekoga ko zna. Jel znate Atilu iz PCX-a?
E pa svi, ja sam ne znam da Atil ovo gleda, možda je negdje ovdje u publici, ne znam, možda je u foijeu, ali vi obavezno nađite Atilu i pitajte ga šta je to laserski žiroskop. Okej, jesmo se dogovorili, šta treba pitati Atilu? Tako je, šta je laserski žiroskop? Molim vas, vratite se na mesto, molim vas, ajde. Ajmo ljudi, svi na mesto, svi na mesto, svi na mesto. Svi na mesto, ne znam, Ajde. svi na mesto. Pričat ćemo lepo nešto s vama, neke priče ćemo vam pričamo, ajde molim vas, vratite se. Pa ja ne znam dole, mi moramo izgleda da izađemo sa bina, oni neće da nas slušaju. Ljudi, morat ćemo prekinemo ako nas ne slušate. Ajmo svi, ajde, vratite nama za se, ljubav, ajde. Pokažite koliko smo svi, super. Ljudi, divni ste, ajmo svi aplauz za ljudi koji se vraćaju. Bravo. Ajmo, bravo. Uglavnom, ljudi, to što Atila zna je jedna jako dobra stvar. Šalim se, ja znam šta je laserski žiroskop i Cile zna. Ali pitajte Atilu. Da, ali vi obavezno pitajte Atilu. Ajoj, Dule, pa šta si ti uradio Atili sada? Da, sad će svi da ga Hoćete da istrolujete. pitate Atilu šta Ali je da to vam laserski objasnim nešto. žiroskop? To što non stop postavljamo to pitanje zašto je dobro. Zašto je to dobro? Pa evo recimo mene moj sin Vukašin non stop pita. Tata kaže zašto je nebo plavo? Sad kako ja njemu da objasnim da je to zbog atoma, vodonika i azota i sunčevih zraka koji prolaze. On je previše mali da bi to shvatio. I ja mu onda kažem, dobro sine, nebo je plavo zato što je noć crna. A zašto tata? Pa zato što se plavo i crno razlikuje, da bismo znali kad je noć, kad je dan. A on me opet pita zašto. I ja se onda naljutim i kažem mu, slušaj mali, ti sad lepo ideš u krevet, a on kaže, zašto? Ja se još više naljutim i kažem, pa zato što je noć. A on kaže, tata, zašto nije uvek dan? Pametan je. A zašto? Pa ti sad zapeo zašto, pa zašto? Zašto? Ja mislim da bismo svi mi trebali, deca non stop postavljaju to pitanje zašto. Zašto oni to rade? Zato što istražuju, tako uče, tako postaju bolji ljudi. Što više znate, postajete bolji ljudi, kvalitetniji u svakom smislu. Ali, onda tu postoji jedna stvar. Dule, Molim. a zašto? Mislim da bismo i mi stariji trebali češće postavljamo to pitanje zašto. A zašto? U stvari nemojte, šalio sam se. Ovo postaje iritantno. Ajde da pitamo svi zajedno Duleta nešto. Šta da ga pitamo? Ajde, 3, 4, sad! Ja ništa nisam čuo. To je sasvim u redu. Ne znam. Kaže Dule, nije ništa čuo, ajde ga pitamo opet. Ne, ajde zajedno. Ajde zajedno. Ali onako, iz svog glasa. Ajde, 3, 4, sad! Sad sam vas čuo. Ljudi, sad ću nešto da vas pitam. Da li vi imate neki san? Koji je vaš san? Da, on ima jedno 10 minuta. Njemu je san da mu se potpišem. Neću ti ispuniti san. 5 minuta, 10 minuta. Zato što me ne slušaš, mora sediš tamo. Sedite svi. Ajde, sedite. Sad je san, znači to je mi drugi deo. Izuzetno je bitno da se sanja. Zašto? Bitno je da se sanja zato što kad sanjamo stvorit ćemo neku sliku u glavi nečega što želimo jednog dana da budemo. Evo recimo nek Cile ispriča svoju priču. Da ja ispričam svoj san, a? Ajde da vidimo. Jel se čujemo mi uopšte? Da, sedite ljudi, sedite. Pa ne znam, ja mislim da se ne čujemo, zašto ja sam malo pre rekao sedite, a oni nisu seli. Pretpostavljam će oni imati gomilu materijala, znaš, ajde. Ništa, evo, ja ću da vam ispričam koji je moj san bio. Ajde prvo da pitam vas, koji je vaš san? Dobro, čuo sam svašta, čuo sam da budem youtuber, da ovo, da ono. Dobro, uglavnom ljudi imaju sve ono neke snove, ne znam, da imam Lamborghinija, da ne znam nija šta. Recimo, moj san je uvijek bio da budem jednostavno srećan, eto. Znači, meni uvijek bilo to najbitnije od svega, znači da sam zadovoljan, da sam srećan. Ja mislim da je to najbitnije. Slažem se Cile sa tobom. Moj san je od uvijek bio da jednog dana stojim pred publikom i da joj ispričam neku priču koja će da je motiviše. I kao što vidite, moj san se ostvario. Ali to ne znači da je meni Ciletu bilo lako. Nije nam bilo lako.
Vi sad vidite mene Cileta i svi znate, a to je Cile, srpski tutoriali, to je Dule PCX, ma njima je lako, oni sve to, mislim... Oni su se rodili tako. Oni su se rodili tako, ali, ljudi, to ne funkcioniše tako u životu. I ja i Cile smo doživjeli 1000 puta sumnju, a kad doživite sumnju, onda ti imate i strah, jel tako? Bojite se nečega da uradite. A kad imate strah, šta se desi? A to loše se zove poraz. Tako je. Tako da, ljudi, pričat ćemo sada o mom i Ciletovom životu, o tome kako smo se upoznali i o tome kako ćete vi sada sednete. Svi na mesto, ajde. Dok zbrojim do 3, idemo. 1, 2, 3, svi na mesto, ajmo. Svi na mesto, svi na mesto. Svi na mesto, svi. Ajde, sedite. Svi na mesto, ljudi, svi na mesto. Svi na mesto. Svi na mesto, ljudi, sedite. Ćao, ali sedite na mesto. Sedite svi na mesto, ljudi, molim vas. Da pokažemo koliko smo zajedno jaki. Ajde, poslušajte me. Ljudi, ne znam da ste primetili nešto kod Ciletovih klipova. U svakom klipu Cile ne pokazuje nešto. Šta je to? Ok, sad će Cile da vam ispriča zašto to ne radi. Da, ajde prvo da vidimo ko je uopšte pogledao taj moj klip, ono moja desna ruka. Ajde da vidimo, podignite ruke koji ste podigli. Pa ima vas puno, svaka čast. Pa eto, kao što, znači već znate iz tog klipa, znači ja sam se rodio sa, deformisanom šakom, to jest prstima. I zbog toga ja ne pokazujem, znači u mojim klipovima moju ruku. Zašto? Zašto? Eto, sam sebe sam to pitao. Zato što jednostavno ne želim nečije sažaljenje, da ne bude kao da ja to pokazujem da bi mi neko kao reagorio, jao jadan. Tu lekciju me naučila moja mama. Kako? Kada sam bio mali, znači ona je mene terala da ja sam vezujem pertle. I sad sad vi ovako kada čujete, kao dečko sa deformisanom rukom, mama ga tera da sam vezuje pertle. To onako zvuči kao ja, kako ga muči, jel tako da tako zvuči? Ali ona je meni zapravo time mnogo pomogla i mnogo me naučila, a to je da ja moram da prevaziđem tu svoju, da kažem, manu i da jednostavno uspijem da iskoristim to na najbolji mogući način. Tako da ja upravo zbog toga što sam, između ostalog što me moja mama terala to, ja sam od malena morao sam da se snalazim, tako da ja sada mogu da vozim automobil, ja čak pišem desnom rukom, verovali ili ne. Tako da, eto, znači uvek... Šta bi? Tako da uvek morate da, znači ne smete da se bojite nečega, nego morate da prevazilazite prepreke. A sad ću ja da vam ispričam jednu moju priču. Kada sam imao nekih 10 godina, ja sam bio toliko klempav da vi ne možete zamislite. Jel nima neko ovdje da je klempav? Nek podigne ruku. Eto, vidite koliko nas ima klempavih. Ja sam nekad bio klempav. I pazite sad ovo. Toliko sam bio klempav da su me zvali Dumbo. Jer znate šta je Dumbo? Onaj slon što ima ogromne uši i možda leti sa tim ušima, koliko su velike. Ja sam totalno bio iskompleksiran zbog toga. Mislim, kako ne budem, šta dete od 10 godina može da zna, svi ga nazivali Dumbo, vidi ga Dumbo. Ja sam imao kompleks. I šta se onda desilo? Jednostavno, počeo sam da rastem. Kada je bila 99. godina i bombardovanje, ja sam za to leto porastao igrajući basket 17 cm, ljudi. 17 cm. Devojčice, kad sam se pojavio u 4. godini srednje škole, nisu mogli da proveruju ko je ovaj čovek, šta se događa. Totalno sam drugačije izgledao. Ono što ću da kažem, nisam uticao na stvari, jednostavno se desilo. I svi mi, kad smo mladi, jednostavno zbog nečega patimo. Neko će zbog neke banalne stvari se ne rada. Lupim, ja imam bubuljicu. Koliko nas ima bubuljicu ovde? Eto, imamo svi bubuljice. I šta sada ono? Šta sad? I sad ako vam neko dođe i kaže vam, pa ako imaš bubuljicu, treba se iznervaš. Ne treba. Treba te boli uvo jednostavno. I taj moment kada to shvatiš da te boli uvo, je moment kad ti zapravo odrastaš. I ne zaboravite još jednu stvar.
Ne postoji savršena osoba. Ne postoji osoba koja nema neki strah, sumnju i koja neće doživeti poraz. Ko je rekao Michael Jordan? Neko odavde je rekao Michael Jordan, ljudi. Pa dobro, Michael Jordan, šta? Ok, ajde pričamo o Michael Jordanu. Hoćete pričamo o Michael Jordanu? Slušajte sad ovo. Michael Jordan je čovek koji je osvojio 6 NBA prstena. Osvojio je olimpijske igre 84. godine kad je bio tinejdžer. Pa onda je osvojio te iste olimpijske igre sa legendarnim Dream timom 92. godine. Bio je praktično nepobediv. Bio je najbolji napadač svih vremena, bio je najbolji odbranbeni igrač NBA lige. Nijedan drugi igrač u istoriji NBA lige nije dobio i za najboljeg odbranbenog i najboljeg napadača. I osvojio 6 NBA titula, kao što sam rekao. Ali pogodite šta? Igrao je 16 godina u NBA-u, a osvojio ih je samo 6. Šta to znači? To znači da taj čovek je 10 puta doživeo poraz, a samo 6 puta pobedio. Ono što hoću kažem da je sasvim normalno da se doživi poraz. Ali on je rekao sledeće, da nije bilo mojih poraza, ja ne bi bio ovakav pobednik kao što sam danas. Učite iz svojih poraza. Poraz znači nikada, poraz uvek lekcija. Dakle, ono što Dule pokušava da nam kaže jeste da je poraz sastavni deo života. Zašto? Da nema poraza ne bismo znali ni šta je pobeda, je li tako? Ako bi imali samo pobede, to bi bilo nešto sasvim normalno i ne bi bilo toliko lepo. Čak bi bilo i dosadno. Pa bilo bi dosadno, naravno. A zašto? Ovako, mislim, zašto? Zašto? Zato što, ne znam, kad igramo neko od vas igra neki sport sa vašim drugarima, fudbal ili nešto, je li tako? Ali vi sada kada pobedite, vi se radujete, zato što je postojala i ona opcija da izgubite. I upravo zbog toga, znači, poraz je sastavni deo života. Sad će Ćilo da mi ispriča jednu priču jako zanimljivu. Banalna je priča, ali je u tom momentu i meni Ciletu to bilo neverovatno iskustvo. Meni se to desilo za vreme mog diplomskog rada na fakultetu, Ciletu za vreme njegovog maturskog rada. Cile, molim te, objasni ljudima. Da, znači to je neverovatno da nam se ista stvar desila i da smo istu lekciju izvukli. Bukvalno. Doduše, znači ja kad sam pisao moj maturski rad, znači maturski je kad završavate srednju, Dule kad je pisao svoj diplomski je kada završavate fakultet. Sad, i meni i Duletu se desilo da smo pisali i da smo zaboravili da sačuvamo to što smo napisali. Doduše, Duletu se to na malo gorem nivou desilo, zašto on napisao mnogo više. Meni se desilo posle samo nekoliko stranica, a tebi posle koliko beše? Završio sam bio 20 stranica i trebalo je da završim još 15, ali tih prvih 20 je zapravo bilo tih najtežih 20. I sad, ja sam u to vreme već krenuo se zezam sa overclockom, da istražujem kako to sve funkcioniše. Overclockuje računar nije bio stabilan i jednostavno u jednom momentu je zabao, dobio sam BSOD. Znate šta je BSOD? To je blue screen of death, ona plava slika kad se pojavi. I da skratim priču, upalim ja opet računar, uđem u taj dokument prazan ljudi, bukvalno samo što nisam zaplako bio. I sad odem u Word, skapiram da Word nije bio podešan, da automatski to sačuva. I normalno, poraz, automatski poraz, depresija, gotovo, izgubio sam. I šta se ono desilo? Šta smo mogli da radimo u tom trenutku? Mogli smo da kukamo, mogli smo da plačemo, mogli smo da krivimo, ne znam, Microsoft, što se pojavio plavi ekran. Mogli smo da krivimo distribuciju ili apps ako nam je nestala struje za retog dokumenta. Da, ali šta smo mi uradili? Ali mi smo odlučili da jednostavno to prevazićemo. Iskapirali smo najbitniju stvar, a to se najčešće svima nama desi. Najlakše je kriviti nekoga drugog. Nemojte nikada krivite nekoga drugog. Potrudite se da vi izvučete maksimum iz sebe, da zatvorite bukvalno svaku moguću pukotinu gde može da dođe do nekog pucanja. Jednostavno, vi ste uvek krivi, zapamtite to. I kada to shvatite, onda jednostavno morate da pronađete svoju novu stvar, a to je svrha. Naša svrha je u tom momentu bila da postanemo, onda završi srednju školu, ja završim fakultet, da diplomiram. Gde sam našao motivaciju? Našao sam motivaciju u tome da jednostavno sam shvatio, čoveč, ako ne završiš diplomski, nećeš diplomirati, pa kućeš veća motivacija, ostalo je bukvalno samo još to da završim. I mi smo odlučili da hrabro krenemo, da upotrebimo upornost i sada pričamo o tome. Pričamo o svrsi, motivaciji, hrabrosti i upornosti.
Dobro. Ajde sad ja vas nešto da pitam. Šta biste vi voleli da budete kad odrastete? Najviše čujem YouTuber. Zašto biste to želeli da budete? Vi vidite kakvi su ovi YouTuberi? Pogledajte kako sam debeo, zašto biste želeli da budete YouTuber? Dobro, znači svako od vas želi nešto da bude u životu, je li tako? Znači želite da imate neku svrhu. Problem nastaje kada vi ne znate šta zapravo želite da budete. Dakle, desi se sumnja, desi se strah, desi se poraz. I doživite poraz. I onda opet krenete, desi se sumnja, desi se strah, desi se poraz. I vi opet doživite poraz. Šta se onda događa? Onda stanete ovako i zapitate se, pa čoveče, ja moram da pronađem svoju svrhu. Dakle, sanjate san. San mi je da budem YouTuber. To ste svi ovde mahom rekli. Želite budete YouTuber, je li tako? To vam je san samo. Šta radite sa svojim snom? Uzmete ovako lepo san, evo sad ću vam pokažem, i pocepate san. Šalim se, nemoj nikada pocepate svoje snove. Surovo, surovo. Morao sam malo da vas istrolujem. Dakle, bitno je da nađete svrhu. Svrha, šta želiš da budeš? Da li je to YouTuber? Da li je to automehaničar? Da li je to doktor? Da li je to drvosečar? Da li je to ne znam ni ja šta? Šta god želite da budete, morate da pronađete svoju svrhu. I kad imate svrhu, sledeći korak koji je potreban je motivacija. Odakle crpite motivaciju? Sad ćemo pričati o tome. Evo recimo, Cile će da ispriča svoju priču za svoj YouTube kanal, kako je on započeo i šta je njega motivisalo da snima. Da. Znači, ja sam još 2007. otkrio YouTube, verovatno to već i znate, pričao sam u jednom od klipova. I, naravno, meni je bilo zanimljivo to što ja mogu iz svoje sobe da podelim nešto sa celim svetom. I ja nisam mogao počnem odmah tada 2007. zato što nisam imao brzi internet, imao sam dial-up. Jel zna neko ovde šta je dial-up? Evo, vidimo, malo ruka, znači ne znate šta je dial-up, dobro. Znači, to je jedan jako spor internet, da ne ulazimo mnogo u tematiku. I, znači, ja sam 2008. dobio svoj prvi brzi internet i ja sam odmah otvorio svoj kanal i počeo vredno da radim na njemu. E sad, naravno, vi ćete misliti kako je to sve išlo glatko, ne, jer ja sam kao samo pravio klipove i to je išlo super sve. Naravno, nije tako, morao si da se pomučiš, zato što, kao prvo, od YouTube-a, ja tada kada sam počeo, uopšte nije uopšte moglo ni da se zaradi, a jeli, naravno, moramo zaradimo za život. Tako da sam ja nekoliko puta čak i radio nešto drugo. Jednom sam čak trebao da se zaposlim u jednoj baš ovde firmi u Beogradu, koja mi je ponudila i lepu platu i sve, ali problem je u tome što je radno vreme bilo takvo da ja ne bih mogao da nastavim sa svojim YouTube kanalom. I to je meni bukvalno bila jedina stvar zbog čega sam ja otišao sa tog posla, iako u tom trenutku ništa nisam zarađivao od YouTube. Ja sam tek 2013. dobio prvu zaradu od YouTube-a i to 70 €. Tako da znate... Čitavih 70 €. Čitavih. Tako da, znači, ako vidite nešto, ako sanjate nešto, znači, je li ima neko ovde neki san da su vam se drugari rugali? Je li ima? Evo, vidim da ima. To je nešto jako ružno. Zašto? Zato što sve počinje od sna, jeli? Znači, ja sam tada sanjao da budem YouTuber i sad, jeli, da su mene drugovi, ja imao sam tu sreću da mene niko nije zezao za to, a zamislite da su me svi zezali kao, ma ne, šta će ti to, ja da sam ih poslušao nikad ne bi bio YouTuber, jel tako? A ovako sam ispunio svoj san. I ne samo da je ispunio svoj san, ima tu još jedna stvar. Vi sad, recimo, želite nešto da postanete. Ja sam, recimo, 2008. radio u Digital magazinu i odlučio sam da želim da ostanem PCX. U Digital magazinu sam radio 7 godina. Imao sam platu skoro 1000 €, živio sam ko mama i tate na kašici, ja se tako izrazim. Bukvalno, ništa nisam radio drugo, sve sam mogao sebi da kupim, ali nekako više nisam bio zadovoljan time. I onda je bila potrebna hrabrost da ja dam otkaz u tako dobroj kompaniji, na dobre oslove i da osnujem PCX. I bukvalno krećem iz početka, ljudi, krećem od nule. Nemam vetar u leđa, niko me ne gura, jednostavno krećem od nule. I šta se onda desilo? Majka me gleda, da li si normalan sine, što to radiš, otac isto. Ali, oni su meni pričali iz najbolje moguće namere.
I bukvalno su me kočili time što pa nemoj kao da daješ otkaz, pa nemoj morate skupite hrabrost. I to nije samo na onom nivou hrabrost koji ja ću sad skupim hrabrost i skupio sam. Ne, skupi hrabrost, bre, čoveče, uradi, bre. Kreneš, bre, imaš cilj, jednostavno, imaš motivisan si, kreneš, bre, radiš, bre, i boli tu, nemaš niko da ti priča. Jedino ko je verovao u mene je bila moja supruga, a čak i da ona nije verovala u mene, ja bi nastavio. Jednostavno, pa ti se sećaš, ja nisam mogu dobijem matičnu ploču na test, nisam mogu dobijem grafičnu kartu na test. Ne samo da im činim uslugu time što ću da nešto istestiram i da prikažem, nego neću da mi daju. I onda malo po malo, korak po korak, jednostavno gradiš tu svoju hrabrost, ideš ka tome, onda je otac skapirao, čekaj bre, daj da mu pomognem, kupio mi bio neki Opel Kadett, u to vreme se sećamo, 91. godište, đunta što se kaže, jedva ide, ali meni to značilo, ne možeš zamisliti koliko, štedilo mi vreme. Pa onda majka dala podršku, pa mi onda žena još veću podršku dala, pa jednostavno svi to prepoznaju da se vi cimate, da se trudite. I onda, jednostavno, ja sam njima kroz svoju upornost i tu istrajnost dokazao da treba da veruju u mene. I to mora da uradite. A kad ste uporni, desi se i prijateljstvo, i sad ćemo pričamo o prijateljstvu i podršci. Pogotovo u mom i cijelotom prijateljstvu i podršci. A ja bih samo nešto da prekinem Dula. Samo nešto moram da kažem. Vi svi znate da Dule ima dete, je li tako? Dule je sinoć opet postao tata. Dobio je devojčicu, tako da vas molim za jedan jak aplauz podrške. Hvala vam ljudi srca. Moram ovako srca podrška. Hvala vam ljudi. Divni ste. Gde smo stali? Podrška i prijateljstvo. Tu smo stali. Sad ću da vam ispričam kako smo se ja i Cile upoznali. To je Cileć je zapravo. Ajde da ispričamo. Znači, to je bilo, ja sam napravio jedan klip gde sam objašnjavao nešto, ali šta je bio problem? Ja se nisam bio dovoljno spremio za taj klip i još sam ustao jako rano, bio sam nenaspavan i ja sam taj klip jako loše uradio. Znači, imao sam jednu veliku grešku u njemu. Ja sam mislio da je parodija. Eto, toliko je bilo loše. I, znači, naravno, ja sam se čuo onda sa Duletom, on je mene zvao, ne mogu da se setim kako smo tačno skupili, vratno preko Skype-a? Ne, prvo preko Facebooka sam mi se javio, pa smo se na Skype-u čuli. I, znači, tu smo pričali o tom mom klipu. Znači, on je meni pričao o tome i rekao mi gde sam sve pogrešio, a šta je mogao da uradi? On je mogao, uopšte nije morao da me zove, mogao je samo da napravi neki klip, da me ishejtuje, jel tako? I da sam sebe podignem kanal, tako? Da, ali šta je on uradio? Eto, čuli smo se i on mi je dao podršku i ja sam vidio gde je bila ta moja greška i eto, znači, zbog toga tako smo stupili u kontakt. Eto, zbog moje greške smo Dule i ja stupili u kontakt. Eto, malo čudno, ali tako je. I eto, znači, zbog te moje greške, evo, Dule i ja smo već koliko dugo prijatelji. Prvi put smo se uživo videli na onom velikom skupu u Beogradu, u Studentskom parku. Je li bio neko od vas tamo? Koliko vas da vidim? Ajde. Pa dobro, i vas. Baš traje onda. Znači, eto, tada smo se Dule i ja prvi put videli i od tada smo počeli da se družimo i eto. I pazite sad ovo. Ja sam bio dobar prema Ciletu i ovo mogu najotvorenije da kažem, jednostavno uvijek sam se trudio da pričam istinu, da pričam otvoreno. Da nije bilo Cileta, srpskih tutoriala, Kolaske, Jaseštana i još mnogi drugih youtubera, PCX ne bi bio PCX. Jednostavno ne bi ljudi znali za nas. Naravno, ni mi ne bismo jednostavno izašli tako brzo u taj, tako izlazim prvi plan, pomogli su nam, Cile pogotovo, Cile je bukvalno u početku šerovao svaki moj klip, jednom momentu mi čak bilo najviše sramota, kao daj čoveče, kao, znaš, sve ok, dao si mi podršku, nemoj toliko ispašći, kao da jednog drugog guramo po svaku cenu, ali to je pravo prijateljstvo. I onda je, šta se desilo, onda je opet nekako, znam da je nešto bilo na YouTube-u sa monetizacijom i opet loše krenulo, i Cile, pošto ja sam već sa PCX-om razradio posao, jer ne treba se zaboraviti, PCX je pre svega web sajt. I mi smo to osnovali pre 7 godina, radili, cimali se i onda se pre nekih 2,5 godine priključili YouTube-u. I PCX je već, da kažem, uspešna kompanija koja proizvodi novac i radimo ono što volimo, uspjeli smo, ali sa YouTube-om u tom momentu, pogotovo pre nekih 2,5 godine, bilo skroz drugačije. I onda je Cile uleteo u finansijske probleme opet i sad bi volao da on to ispriča iz njegove perspektive. A i volim da ga slušam. Ja, znači, naravno, ta 2014.
neki bio problem sa YouTube-om i bila je jako mala zarada. I sad neko će kaže kao, ja, pa šta ti samo zbog para radiš? Mislim, naravno da nije tako. To je ono što uvek kažem, mi ne radimo ovo zato što smo plaćeni, nego smo plaćeni zato što ovo radimo, velika je razlika. A meni, naravno, pošto sam ja u tom trenutku već imao dosta godina, tako da ja sam morao da imam pare za račune, za hranu, jeli, to mi ne pada sa neba. I ja sam morao da nađem neki posao, da radim nešto. I našao sam jedan posao, trebao sam radim kao tehnička podrška, svidelo mi se sve, ali bio mi je ogroman problem to što bi to značilo da bih morao opasno da osakatim YouTube. Neko se možda i seća toga da stavio sam status, doduše to je davno bilo, tako iznenadiću se ako se iko seća, stavio sam status, jeli, da će morati malo ređe da izlaze klipovi itd. Da se seća neko? A, lažete. Ajde, verujem vam. Tako da sam ja tu baš bio u velikoj dilemi šta da radim. Znači, da li da nastavim sa YouTube-om, nemam pare, ili kao da nastavim ovo, kao da imam pare, ali kao šta će se desiti sa YouTube-om. YouTube je nešto što ja volim. Znate za onu izreku, nađi posao koji voliš i nećeš raditi dana u svom životu. To je zaista istina. Znači, ja uopšte nemam osjećaj da ja radim nešto, meni je ovo uživanje. Ali u svom slučaju da se vratimo na temu, znači, ja sam bio u toj dilemi šta da radim i pričao sam sa gospodinom Dulom, i on je meni dao podršku, znači rekao mi je, Cile, nemoj da napuštaš YouTube, to je ono što ti voliš. Ja sam se iskreno skoro naljutio bio na tebe. Da. Ja sam bukvalno, kada je počeo pričati kao čoveče, mora počne da radim, kao baš sam na nekoj situaciji, ja rekao, nemoj, pa moram, razuman sam čovek. I stvarno, u tom momentu to jeste bilo razumno, nemoj da me razumete pogrešno. To je bilo razumno što je Cile odlučio. Ali ja sam bio u fazonu kao daj, kao bre, koji još 3 meseca izdrži, znači evo, posle 3 meseca ako ne budeš, ja ću da ti plaćam, nema pojma. Da, bukvalno je rekao, nemoj da napuštaš YouTube, treba ja ću da ti plaćam. I on je nastavio još neka 3 meseca i onda u tih 3 meseca je počelo sve i svašta se događa. Seća se, bilo je za neki monitor, on nije imao monitor, kao daj da sredimo monitor. Znači, i onda u jednom momentu, koliko, imao si 5 monitora. Da, ja sam u jednom trenutku nisam znam šta ćeš. 5 monitora. Poenta priče je da, znači, eto, da ja nisam imao tu podršku od Doleta, ja bih se verovatno zaposlio tu. I verovatno bih, ne bi ja naravno opustio na YouTube, ali sigurno ne bi bilo klipova koliko ima. Tako da, šta sam ja dobio tom podrškom? Znači, dobio sam da radim ono što volim. Ali dobio je podršku samo zato. Opet moram da vas podsjetim, zato što je bio jako uporan, zato što je bio motivisan. I kad vi vidite takvu osobu, pa jednostavno volite da budete deo. Pa svi bismo htjeli se družimo sa Jordanom, ali tako? Što ne, bre? Svi bismo htjeli da se družimo sa Jasersteinom. Pa to vam kažem. Dakle, ljudi, podrška i prijateljstvo je izuzetno bitno. Sada bih želeo da pozovemo jednog specijalnog gosta ovde na binu. To je čovjek koji je došao na Bahvatiju Fest iz Kanade direktno. Andrej, molim vas. Please come in. Pozdravim Andreja. Ne čujem vas. Ima jedna samo kvaka. Andrej, nažalost, ne priča najbolje srpski i mi ćemo morati nastaviti ovaj intervju na engleskom jeziku. Koliko od vas ljudi zna jezik? Engleski? Upa, dosta vas, Ali ima dosta koji ne zna, kako vidimo. Ima bar jedno... Ko ne zna engleski? Ajde, dignite ruku. Dosta vas ne zna. Mada sam ja načuo sam, ne znam, možda grešim, da Andrej ipak priča dobro srpski. Andrej? Dule, ja znam srpski. Kako znaš srpski? Dobroveče, Beograde. Ja sam rođen u Beogradu i završio sam školu, elektrotehnički fakultet u Beogradu i radio sam 10 godina. Znači, nisam zaboravio srpski. Pa zašto? Pa zato što nekako to je nešto što ostane u tebi i to je jezik koji ja gajim kod svoje dece isto, zato što želim da oni budu deo Beograda i deo ovog sveta. Ok, sad će vam Andrej reći šta radi. Možda ste primetili da ovde piše AMD, kako i niste i koliko piše veliko. Možda ste primetili da ovde piše Radeon. Andrej, ni manje ni više, nego potpredsednik AMD Radeon grupe. Ako ste se ikada pitali kako izgledaju ljudi koji prave grafičke karte, ovako. To je on. To je ta osoba, ovako. U stvari, Dule, ja moram da te ispravim. Nisam ja. Ogroman tim koji pravi te karte su zaista
ljudi koji tome doprinesu. To je velika grupa koja zajedno posle mnogo godina rada, učenja i pravljenja tih kartica dođe do tih proizvoda. Ja pomažem da se to organizuje. Nekad ranije sam ja bio inženjer koji je to radio u detalju. Ok. Zašto je Andre danas ovde? Jednostavno, mi smo se upoznali u Makau pre nekih 3 meseca, ako sećate kad sam bio u Kini. Inače, dugujem vam svima vlog, nikako da ga izbacit ću posle Balkan Q Festa, evo, obećavam sad javno. Kad će novi video, Dule? Uvek nas lažeš. To je Jaser, Cile. Elem, Andreova kompletna životna priča sadrži sve ovo o čemu smo ja i Cile pričali. Bukvalno sve segmente, sadrži i san, sadrži i sumnju, i strah, i poraz, i motivaciju, i jednostavno, bukvalno, i svrhu, i sve o čemu smo pričali. I zato je danas Andre ovde i krenut ćemo s samog početka. Andre, reci mi, šta si ti voleo da radiš kao mali? A kad sam bio mali, ja sam dovodio svoje roditelje do ludila. Svaka igračka koju sam dobio morala da bude raskopljena potpuno u sastavne delove. I možete da zamislite da nisam znao da ih sklopim vrlo dugo, ali vremenom naučio sam da ih sklopim, pa po nešto i da popravim. Ok, sećam se tvoje priče, to si mi pričao u Makau za fotoaparat Zenit stari. Jeste, to ti je sada kad naučiš da ne možeš sve sam, da moraš nešto malo da naučiš i da pogledaš. Ja sam uzeo i rasklopio vrlo skup fotoaparat zato što se nešto pokvarilo i rasklopio sam ga u sastavne delove. Lepo sam ih sve složio, pronašao sam da se jedna tračica otkačila, tu sam tračicu namestio i sve sam lepo vratio nazad, međutim aparat nije radio. No kako to, zašto? Pa zato što nisam znao da postoji šema po kojoj se svi ti vrlo komplikovani zupčanici stavljaju. Znači, taj deo je morao da se nauči. To je kako se stigne dotle da dođeš, da u stvari nešto i napraviš. A koliko ti ošte znanje engleskog jezika pomogu u životu? Pa jako puno. Kad sam bio na fakultetu, na 3. godini na elektrotehničkom je tada bila prilika da možeš da odeš na praksu u inostranstvu. I bili su razni kriterijumi za tu praksu, ali ispostavilo se da pored ocena koje su bile strahovito važne, da je znanje engleskog bilo najvažnije. Zato što sam ja u stvari predstavljao našu zemlju u nekoj drugoj zemlji i to je bila glavna ocena. Znači, znanje tog jezika je omogućilo da mogu da odem i da naučim nešto više, da proširim svoje vidike. A reci mi, celo tvoje školovanje opiši, kako je to funkcionisalo? Da li si imao neku sumnju, strah? Kako si se odlučio da odeš u Kanadu? Jednostavno ispričaj nam tu celu priču. Jako je zanimljivo. Može. Jako je zanimljivo. Pa ja sam uvek želeo da pravim robote i sada je neverovatno kad vidim kako vi ovo koristite. To je u stvari nešto što sam ja zamišljao kad sam bio mali. Stvarno? Stvari koje će jednostavno i lako ljudi moći da koriste. Zbog toga sam upisao elektrotehnički fakultet. Ideja mi je bila da ću praviti robote, upisao sam smer automatsko upravljanje. I interesantna stvar je bila, prve 3 godine fakulteta, ja sam bio dobar student, ali zadnje 2 godine fakulteta i posle tokom magistarskih studija, moje ocene su bile 10. Jednostavno zato što sam radio ono što volim. I to je suština. Kada kreneš da radiš ono što voliš, odjednom to postane neka unutrašnja motivacija koja te tera da ideš dalje. Tako je fakultet doveo da u stvari nađem i vrlo interesantan posao. Da. A šta si tada radio u tom momentu? Pa kada sam završio fakultet, ja sam počeo da radim u Lola institutu. Mi smo tada pravili tamo sisteme za upravljanje velikim industrijskim mašinama. To je bilo fantastično, ali ja sam mladi student koji je počeo da upravlja ogromnim, to su bili pravi roboti za industriju. A još interesantnije, tada su počeli računari da se pojavljuju i mi smo počeli da pravimo kućni računar Lola 8. Ja ne verujem da se možda neki roditelj se ovde seća Lola 8. Roditelji se sigurno sećaju. Ljudi, pazite šta je tu fazon. Vi ste se rodili uz računar, ali generacija Andreova je rasla uz računar. Razumete u čemu je kvaka? On je bukvalno kako se nadograđivao računar, tako i on dobio godine. Mislim, ne zbog računara, ali... Da, pa malo i zbog računara. Ali interesantno je bilo, znači, ja sam praktično u tom trenutku uspeo da ostvarim neki svoj san, da radim sa strašno pametnim ljudima na strašno interesantnim projektima. To je izgledalo zaista fantastično. Isto je jako zanimljivo kad si aplicirao bio za MIT stipendiju. Jest. Kako je to funkcionalno? Objasni se li prvo ljudima šta je MIT. To je, pa, evo ovako, postoje razne stipendije koje čovjek može da dobije i ja sam
bio zainteresovan da naučim malo više. I aplicirao sam za Fulbrightovu stipendiju. Fulbrightova stipendija je stipendija američke vlade i sa tom stipendijom praktično čovjek može da ode na neke od poznatih fakulteta i da završi doktorat. Šta je interesantno sa tom stipendijom? Samo jedan čovek iz cele zemlje dobio tu stipendiju. Tako da sam ja iz tada Jugoslavije dobio stipendiju i dobio sam mesto na MIT-u. MIT je Massachusetts Institute of Technology, možda najbolji fakultet za elektrotehniku na svetu. Dobio sam mesto da tamo radim 2 godine kao profesor i da završim svoj doktorat. A da li si imao sumnje? Da li si onda imao strah da nećeš dobiti stipendiju? Pa, naravno, mislim, to je bilo daleko od sigurnog, ali to što sam ja radio, ocene, znanje jezika, to je sve pomoglo da dobijem stipendiju, ali ti pričaš o porezu. Ne, jednostavno korak po korak si gradio, to hoću da kažem. Kad sam to sagradio, onda je došao porez. To je što hoću da ti kažem. Ok, pričaj nam o porezu stvar. Jednostavno, situacija je bila teška u zemlji i u tom trenutku je američka vlada uvela sankcije protiv naše zemlje i ja sam dobio telegram 2 dana pre svog puta u Ameriku da su sankcije donete i da ja nisam poželjan više u Americi, tako da nikad nisam otišao u Ameriku na tu svoju stipendiju. Ljudi, čuli ste Andreja i samo još ispričaj na kojoj poziciji sada radiš i šta je tvoje zaduženje? Pa evo ovako, vidiš, kad smo vidjeli da to sve ne ide, moja supruga i ja smo otišli u Kanadu. To je nešto što čisto hoću da kažem mladima ovde. Mi smo došli u Kanadu sa 6 kofera i bebom. Jedino što smo poneli sa sobom su bile diplome sa Beogradskog univerziteta. Te diplome su bile u Kanadi pregledane i mi smo dobili potvrde koje su rekle da su naše diplome potpuno ekvivalentne diplomi sa Kanadskog univerziteta. Tako sam dobio prvi posao tamo kao vice president jedne manje firme i vodio njihov razvoj. Potom sam počeo da radim u ATI-u koji je prerastao u AMD. Ja sada vodim kompletan software AMD-a, što znači da vodim ogroman tim, preko 1500 ljudi, na 5-6 mesta na svetu, u Indiji, u Kanadi, u Americi, u Kini, svuda. Ljudi, Aplauz svi. još jedan put idemo. Sanjajte. Sanjati je izuzetno bitno. Nemojte nikada se odreknete svojih snova. Nikada! Sanjajte. Imaćete strah. Imaćete sumnju. Doživećete poraz. Svih doživljavamo. I dan danas doživljavamo poraz. I na ovom Balkan Festu smo ih imali par. Pogrešili smo kod nekih stvari. Ali nikad nismo odustali. Motivacija je bilo da vas zabavimo. Motivacija je bilo da vas nešto naučimo, da vas edukujemo. Nikada nismo stali. Bili smo uporni, izgurali smo i pogledajte gde smo sad svi ljudi. I šta se onda desi kad izdržiš, kada si jednostavno jak, kada nestaješ, kada jednostavno ne dozvoljaš više ništa da te slomi, kada gradiš hrabrost. Hrabrost je nešto što se gradi. Znaš kada ono kažu skupi hrabrost, to je zato što se to skuplja, ljudi, korak po korak. To ne dođe neko jako kao, Andrej, hvataj hrabrost i on, idem u borbu. To ne ide tako, ljudi. Jednostavno, gradu se hrabri, korak po korak. I kad se sve to desi, jednostavno se desi pobjeda. Jednostavno se desi pobjeda i to je to. Ovo što smo mi danas ovde svi zajedno, to je jedna velika pobjeda. Mnogo mi je drago što vas je ovoliko saslušalo ovo. Nadam se da smo vas motivisali bare malo. Andrej, hvala ti što si došao. Hvala, Dule. Cile, volim te. Dođi, brate. Dođi ovamo. Ovo je da se poloviš. Ljudi, čuvajte se, budite mi dobri, što kaže Dejan, i perite ruke. A mi ti garantujemo Da ćeš na kraju puta pobediti!